Namer ovog videa je podela mog najgorih iskustva do sada. U pitanju je aura nadlak koji mi je upropastio manikir i to u petak uveče, 10 minuta pre večernjeg izlaska i zbog toga sam morala da skinem ceo manikir i idem samo sa nanetom bazom jer nisam imala vremena da radim nokte iz početka. Sam manikir nije inovativan, radila sam ga nekoliko puta na kanalu, ali mi se mnogo dopala ova tropska kombinacija fuksija ljubičaste baze, senfi i maslinasto zelene, pa sam zbog toga odlučila da ga snimim. U pitanju je dry brush, to jest tehnika da tako kažem suve četkice, pri čemu od grlić bočice laka otklonite što više laka možete, tako da četkica ostane skoro suva, a zatim blagim pokretima četkice po površini nokta ostavljate tragove koje upravo možete videti u videu. Nije teško, manikir se uradi brzo i uz pravu kombinaciju boja može izgledati jako privlačno. I sve je bilo u redu dok nisam došla do nanošenja završnog sloja, to jest nadlaka. Srećom, uspela sam da uslikam manikir za Instagram pre nego što se pokvario potpuno. Radi se o Aura Up to 10 Day Wear nadlaku, na prvi utisak nadlak ređa formule koji daje onu klasičnu sjajnu završnicu. Nije naglašeno da je brzo sušeći, zbog čega sam narednih pola sata provela sedeći u jednom mestu kako slučajno ne bi negde pokvarila manikir. 2 sata nakon što sam nanela nadlak, spremala sam se da izađem i slučajno sam primetila udubljenje na jednom noktu, dodirnula sam taj nokat drugim noktom i primetila da je završnica žvakasta, to jest da uopšte nije suva. Tada sam sela, uključila kameru i počela da radim ovo što radim u videu. Uzela sam drugi kraj trimera za zanoktice, bilo šta oštro, i bukvalno sam žuljala ceo manikir, jer se nakon 2 sata nadlak nije ni malo osušio. Ovaj video je nastao pre otprilike mesec dana, ali ga nisam objavila samo da ne bih nešto rekla u afektu zbog besa, a bila sam jako besna jer me je delilo 10 minuta od izlaska iz stana. Zaključak donesite sami, ja nisam ta koja će da lažira kada je proizvod očigledno loš, niti želim ovim da vređam brend koji je plasirao ovakav nadlak na tržište. Ja sam samo konzument, a sticajem okolnosti i bloger, neko ko će uvek da podeli istinu, bila ona dobra ili loša. Aura ima dobre proizvode, ali ovo je nešto što je potpuna katastrofa. Hvala vam puno na gledanju ovog videa i nadam se da vam je bio od koristi.